Zdravo svima! Evo, želim kroz ovaj video malo da pojasnim situaciju oko online ili kombinovane nastave. Već smo, boga mi, 2 godine u ovoj priči, a vidim da sve više i više tonemo u neki negativizam po tom pitanju. Rezultati nam nisu sjajni, naravno ima i onih svetlih primjera gde ova nastava se lepo realizuje, ali to je tamo gde se realizovala lepo i pre ove pandemije i ove priče. Nažalost, to izgleda na našim prostorima nije zaživalo kako treba i želeo bih kroz ovaj video da malo pojasnim neku više didaktiku i jednu pojavu i da dam neke informacije prvenstveno i savete i pomoć i konkretna rešenja kako da realizujete ovu kombinovanu nastavu u kojoj se svi trenutno nalazimo i da od učenika dobijete dobre rezultate, odnosno svi zajedno da ostvarimo dobre rezultate. Naime, ovaj moj mali videoklip nazvao sam malo drugačija didaktika u suštini, možda je drugačije u odnosu na ono što sve znamo kao standard, ono šta radimo na časovima, šta smo radili u prethodnih 5, 10, 20, 100 godina i onako kako smo sve to zamišljali. Danas je došlo do promene paradigme obrazovanja i želim i to da prihvatimo ili ne, situacija po tom pitanju je takva. Neću da zalazim u to da li je opravdan medicinski način rada, da li je potrebno da se ide dan jedna grupa, dan druga, ili nedelju dana jedna, nedelju dana druga, ili da se ide uopšte u online nastavi, ili da se svi vratimo u učionici. Neću da zalazim detaljno u to, zato što to nije posao nas, nastavnika. Mogli bi da damo svoj sud, ali ono što nam je dato, karte koje su nam podeljene, sa njima ćemo morati da igramo. Ja hoću da vam dam način da najbolje odigrate sa tim kartama što ste dobili i da vidite da ta online nastava, odnosno kombinovana, uopšte nije loša, čak iz mog ugla fenomenalna, mada tu postoje i određeni uslovi. Logično je da mi, nastavnici, sad imamo problema. Potpuno logično, kao što rekoh, mnogo godina, decenija unazad se nismo pripremali za ovo. Ovo što nam se desilo je nužno, odjednom, ne možemo da se viđamo sa učenicima koliko želimo i njima da prenosimo u učionici ono sve što želimo. Nije pripreman, ni naš obrazovni sistem, u suštini, ni jedan obrazovni sistem u svetu nije pripreman za ovo, ali oni obrazovni sistemi koji su dobro organizovani, koji imaju ljude koji znaju da postave didaktiku kako treba, koji donose odluke na nivou na kome se donose pametno, sa usmerenjem i daju puno informacija, tamo ti obrazovni sistemi funkcionišu kako treba. U našoj priči to nije baš sjajno i ono što sam primetio je veliki otpor kod nastavnika i kod roditelja. Ajde kod roditelja, njih mogu i da razumem, vide da svoja deca bukvalno ništa ne rade i samim tim su nezadovoljni, dok nastavnici ne mogu da odrade ono što su zamislili, što su želeli, jednostavno su frustrirani jer ne znaju kako, pod broj 1, pod broj 2, nemaju mogućnosti, nemaju saradnju sa učenicima i sa roditeljima i nastaje problem. Ja ću dati neke smernice i predloge kako to možete da odradite kako treba i kako to funkcioniše. Ovo je samo jedan od predloga, ima sigurno 1000 načina da se ovo odradi kako treba, sve na kreativnosti nastavnika, naravno i na njegovom znanju. A vi komentarišite, dajte mi neke povratne informacije u komentarima, dajte neke vaše predloge, jednostavno mislim da je potrebno da oni koji znaju mogu da podele svoje znanje sa onima koje je to potrebno, a danas je mnogima to potrebno. Ja se trudim da u tom pravcu razmišljam i u tom pravcu radim. Tako da, iako sam ovu priču nazvao malo drugačija didaktika, počet ću sa pričom šta je to online i kombinovana nastava, odnosno neću da počnem šta je. Počet ću sa pričom da li je to dobra ili loša nastava, odnosno model nastave. Ne bih mogao tako lako da donesem sud, kao ni niko od nas ne bi smeo. Zašto? Pa zato što da bi ovo mogli da kažemo da je dobra ili loša nastava, odnosno model nastave, moramo da znamo sledeće stvari, a to su: da li su nastavnici i učenici spremni za ovakav vid model nastave ili nisu spremni za ovakav vid ili model nastave. U zavisnosti od toga mi možemo da napravimo rezultate ili da rezultati izostanu. Naime, šta znači nastavnici i učenici spremni? To znači da učenici imaju motivaciju za učenje. Učenici znaju samostalno da uče. Imaju disciplinost, odgovornost, imaju odgovarajuću tehnologiju,
telefone, računare, koriste tu tehnologiju za rad, ne samo za zabavu i komunikaciju. Što se tiče nastavnika, oni moraju da imaju veću slobodu u organizaciji nastave, da imaju razvijene digitalne kompetencije i da poznaju didaktiku van učionice. Vi sada čekirajte ove stvari, da vidite da li je naš obrazovni sistem, naši učenici, naši nastavnici, ovde nisam uzeo u obzir roditelje i ministarstva i generalno neke faktore koji indirektno utiču, mada oni direktno utiču donošenje nekih odluka, ali ono, kao što rekao, što imamo ispred nas od ponedeljka pa nadalje, ono što smo imali u prethodne 2 godine, zasniva se na ovome. Ako smo do sada razvijali sve ovo što ovde piše, tu što piše, kod nastavnika i učenika, onda ova nastava može da se realizuje dosta dobro. A ako nastavnici i učenici nisu spremni, a to znači da učenici ne znaju samostalno da uče, čekaju da im mi dajemo informacije, da ih vučemo u učionici, da ih pitamo, da nam ponavljaju, da slušaju nas, da gledaju šta pišemo na tabli. Ako nemaju radne navike, znamo svi na kom su nivou radne navike kod naših učenika, nemaju kontrolu roditelja. Ovde već roditelji igraju ulogu kada je online ili kombinovana nastava. Ne moraju da igraju ulogu u znanju, u struci, ali imaju u tome da moraju koliko toliko da rade sa svojim decom. Ako nastavnici nisu digitalno kompetentni i nemaju slobodu organizacije nastave, takođe, ako ne poznaju dovoljno didaktiku nastave, ne samo ovu učionicu, nego i online didaktiku jednostavno, a pogotovo ako ne dozvoljavaju da postoji i pozitivna slika ovoga, drugačije mišljenje, da im neko kaže, ok, polako, moguće je odraditi nastavu i u online sa dobrim rezultatima ili u kombinaciji, i naravno, sve ovo, ako se nastavnici stručno ne usavršavaju, neće moći da prate novine. A tehnologija i internet su donele neke novine koje nam pomažu. Iako većina nas misli odmažu, pomažu. Sve je u načinu korišćenja. I dinamit je dobra ili loša stvar, zavisi kako ga koristite. E sad, u zavisnosti od ova dva modela, ova nastava možda bude najbolja, jer ako imamo sve ovo što je sa ove leve strane, je najbolja, a naravno ako toga nemamo, nastava će biti katastrofa. I odatle razumem frustraciju i nastavnika, i roditelja, i svih ostalih koji ne uspevaju da dobiju rezultate kroz ovaj vid nastave. Dalja moja priča zasnivaće se na konkretnom primjeru i nekim predlozima kako da realizujete nastavu. Naime, nisam uzeo u obzir predmete koje ja predajem. Namerno sam uzeo u obzir predmet koji ne predajem i gde nisam preterano stručan. Nešto što sam smatrao da je svima koliko toliko poznato. A u pitanju je geografija. Prelep predmet. Tako da kroz nekoliko časova, ovo su uzeti časovi iz predmeta geografija, mislim da je za 5. razred, nisam siguran. Izvinjavam se kolegama geografičarima koji će sigurno kroz ovaj moj video da primete 1000 grešaka, ali nije mi cilj uopšte da pričamo o struci, cilj mi je da pričamo o didaktici i u upotrebi, odnosno realizaciji nastave u kombinovanom modelu na ovom primeru. Mogu sam da uzmem biologiju, istoriju, bilo šta, ali generalno, reljef, litosfera, atmosfera, klimatske promene je svima koliko toliko jasno, pa ćete znati o čemu pričam. I ovo sam izvukao iz nekog nastavnog plana i programa, mislim da je 5. razred, i ovde imamo broje časa i određene nastavne jedinice. Da kažemo, razrađen neki operativni plan i pretpostavljam da se ovo sad radi, ako nije januar, februar, već ne znam kad. U offline nastavi redovno normalno je, znači 2 časa sedmično sa celim odeljenjem radimo. Međutim, u ovoj kombinovanoj nastavi, koja nam sledi, situacija i u raspored časova je ovakva. Uzeo sam primer da se geografija realizuje ponedeljkom 3. čas i sredom 4. čas. I u ponedeljak imamo po planu nastavnu jedinicu čovek i reljef, to je ono iz onog nastavnog plana. U sredu imamo litosferu. Sledeće nedelje atmosfera i u sredi klimatski elementi i faktori. Ovo je prema našem operativnom planu ovako, koji je tako i zamišljen. Sada mi imamo korekciju operativnog plana kada radimo online, ali generalno takav je raspored časova.
Šta je ovde problem? Ovde je problem što u kombinovanoj nastavi ponedeljkom je prva grupa, kao što vidite, utorkom druga, sreda prva, druga prva, pa onda druga, prva, druga i tako dalje. Što znači da ove nedelje nastavnik će raditi samo sa učenicima iz odeljenja koji su prvih 15 učenika. Znači sa jednom grupom. Uopšte neće videti učenike iz druge grupe. Faktički, nastavnik ovde neće videti ove učenike, boga mi, nedelju dana. Ali treba sa njima nešto da radi. Nastaje problem kada on radi sa učenicima na času u školi sa prvom grupom nastavnu lekciju čovjeka, šta tada rade učenici koji nisu na nastavi, odnosno celog tog dana nisu u školi. I tu je najveći problem i tu je najveća zamerka što ti učenici spavaju. Generalno do 9, do 10, u stanu. Ako im roditelji nisu kući, oni bukvalno ništa tada ne rade. A to je sve zbog onih razloga koje sam naveo na početku. Sledećeg časa nastavnik opet radi sa istom grupom i dalje ne vidi ovu grupu koja, da kažemo, geografiju možda i nema celu nedelju. To se slično dešava i na sledećem času. Kada nastavnik treba da obrađuje novu nastavnu jedinicu, ne radi ništa sa prvom grupom, ovde ima 2 puta se viđa sa istom grupom. Postoji drugi slučaj, zavisi sad od rasporeda do rasporeda. Ako se vidi u ponedeljak sa jednom grupom, pa mu je raspored da geografiju ima u četvrtak, a nema u sredu, pa se onda vidi sa drugom grupom. Opet se sa ovom grupom ne vidi celu nedelju, odnosno nedelju i nešto, gledajte, odavde pa skroz, ovde tek se vidi sa tim učenicima, dok se sa drugom grupom, da kažemo, vidi ovde, pa vidi ovde. Dosta dolazimo do komplikovane situacije, da nastavnik se gubi. Jedan uči, jedna grupa, druga, iz drugog odeljenja drugačije, pa promene, pa ne znam, dalje neki praznik, pa dalje nešto, pa se ne ide, pa zamena na časova. Generalno je ozbiljan haos u organizaciji. Sve ovo moguće na papiru lepo napraviti, međutim, u realnosti je to dosta komplikovano. Kad se ovo dešava, mi moramo da potpuno promenimo paradigmu obrazovanja, nastave, da promenimo didaktiku i da zaboravimo dosadašnji način rada. Naravno, to je teško. I tekako je teško. U suštini, ovaj operativni plan razrađen više ne igra ulogu. Nastavnici, stručni saradnici, direktori, svi vi koji od nastavnika tražite da radi isto u kombinovanoj ili online nastavi kako je radio u offline nastavi, to je nemoguće. Jednostavno, nije zamišljena škola tako da funkcioniše. Čujem razna rešenja, znači uključi se kamera, pa dok nastavnik priča, ovi drugi koji su kući prate, postoji, ali to je opet dosta jednosmeran način komunikacije, jednostavan rad, to nije didaktika na visokom nivou. Kad se ovo desi, mi jednostavno moramo da precrtamo ovu priču i da zaboravimo ovakav način organizacije svog rada. Dobro je imati razrađen operativni plan i naravno i pripreme i sve što nam je neophodno, to nam je neophodno, ne treba stihijski odlaziti na čas, ali ovo treba da zamenimo sa ovakvim modelom. Ja sam uzeo 4 časa koji su tamo u one prethodne 2 nedelje i spojio sam ih u jednu, nazovimo je, nastavnu jedinicu. Da li će to da bude mini projekat, projektna nastava, ne znam, tematska, kako ćete već sve nazivati. Ali u kombinovanoj i online nastavi ne možemo da doživljavamo ove časove pojedinačno. Nećemo moći da organizujemo lepo nastavu. Neko od učenika će trpiti. Kako ćemo realizovati nastavu ako sve ovo spojimo odjednom? Znači, moram da nađem načina da sve ovo učenicima ispredem odjednom. Da imam te 2 nedelje u koje, da kažemo, će učenici proći sve dane u nedelji, jer će prva grupa proći prvu nedelju, ponedeljak, sredu, petak, u drugoj utorak, četvrtak, znači imaće sve dane, tako i ona druga grupa kontra. Oni će se okružiti jedan ciklus, jednu celinu i ja sam uzeo faktički da spojim ta 4 časa, ovde sam naveo primer 2 časa nedelju iz geografije, vi koji imate 4 časa, 3 časa, ne znam, ili više časova nedeljno, vi ćete praviti drugačije ovo spajanje nastavnih jedinica. Zaokružite da to bude neka celina. Na vama je, vi znate vašu struku, ja sam ovde dao ovakav predlog. O čemu se dalje radi i šta dalje mogu da radim? Kada ovo ovako postavim i kada zamislim da mi je ovo jedna nastavna jedinica, sada koristim metodu, odnosno način rada koji se naziva izokrenuta učionica.
Tu već koristim sada digitalne kompetencije, znači koje znam, imam, razrađivao sam, usavršavao sam se godinama i umem da koristim, da li je to neka Google učionica, već Microsoft Teams ili već šta tu može da bude. Znači, jednostavno, u metodu izokrenute učionice je potrebno da postavim materijale učenicima za rad, učenje, napredovanje, proveru, postignuća. Kojim učenicima? Svim. Nemojte više da učenike odvajate, aha, ovi su mi kući, ovi su mi u školi. Ne. Doživljavajte ih kao grupu, kao kombinovanu nastavu. Nekad sa nekima radite online, nekad sa nekima radite uživo. Znači, više nemojte da pravite tu razliku između tih učenika. Jer ako pravite razliku, opet ćete se pogubiti. Jer će ovaj da se žali tome niste pričali na času, ovamo, onamo. Znači, ne. Posmatrate ih kao celo odeljenje koje je 2 nedelje u nekom specijalnom režimu nazvan kombinovana online nastava. Za tu kombinovanu potrebno je, kao što rekao, jedna od učionica. Ta učionica treba da sadrži sad određene stvari. Znači, ovde moramo sad da poređamo nešto što smo mi napravili. Naprimer, imamo neku Learning Apps vežbu, ja sam je nazvao pozitivni i negativni utjecaj čoveka na promene u reljefu. Ne znam, izvinjavam se još jednom geografičarima da li ovo ima smisla. Zatim stavim zadatak. Telefonom da slikaju utjecaj čoveka na reljef u svojoj okolini i da to postave na Google učionicu. Znači, oni koji nisu tad na času, mada to mogu da i rade i posle nastave, znači, mogu i oni koji su u učionici, sve jedno, znači, svi dobijaju sve te iste zadatke, odnosno materijale na online učionici. A jednostavno, izvučemo učenike da idu nešto da rade, da istražuju. Zatim imamo zadatak da pročitaju lekciju iz knjige, jednostavno imaju udžbenike, ili da odgledaju video sa RTS Planete, ili jednostavno oba. Ili imate čak i sad ove izdavače koji imaju svoje elektronske udžbenike, pa učenici i to koriste. Znači, vi na vašoj učionici online postavite im takav zadatak, da pročitaju, odgledaju, odslušaju, jednostavno, da li ove videoklipovi sa RTS Planete su ništa drugo nego knjiga. Generalno, svaka čast kolegama ima odličnih radova, oni koji su se potrudili da naprave neku interaktivnost, da naprave neku vežbu, da nešto odrade sa učenicima, ali uglavnom oni koji ispričaju nešto, kao što sad ja vama pričam, kakva je razlika? Znači, ja pričao, ja vam ovako, a učenik pročitao iz knjige, ok, u onoj piramidi učenja to su 5 do 10% razlika. Zatim, određena vežba, da smisle 5 pitanja kojim nisu jasna iz udžbenika, odnosno iz tih lekcija, nastavnih jedinica. Iz kojih? Iz svih 4 koje trebate da obrađujete u 2 nedelje. Znači, neka osmisle 5 pitanja i neka ta 5 pitanja vam pošalju na e-mail. Vi ćete tu već znati da li su čitali, koliko su čitali, šta im je jasno, kakva pitanja postavio jer učenik, kakva pitanja postavio, toliko mu je jasno ono što treba da nauči. Tako da, dajte im takvu vežbu, dajte im neki videoklip sa, ne znam, National Geographica, pošaljite im nešto, imate puno takvih materijala, pogotovo za ovu nastavnu jedinicu, reljef, klima, atmosfera, litosfera i sve šta tu već ima. I na kraju dajte im neki esej. Ja sam ovde izmislio nešto, da li ja utičem pozitivno ili negativno na reljef, atmosferu i klimu i kako utiče, znači odnosno da piše s kojim svojim postupcima kako utiče. Ovo sam ja naređao, kažem vam, nisam nastavnik geografije, sigurno ovde ima još mnogo toga da nastavnik geografije lepo pojasni, da li da im da neki test kroz Google upitnik ili već šta već može da im da još neke materijale, da skenira nešto što je on napravio, da slika tablu ako želi, ali nema potrebe za tim. Da kažemo da je ovo ono što učenik treba da prođe kada nije u učionici. I jedna i druga grupa. Nemojte tu praviti razliku, jer ne sme biti diskriminacije po tom pitanju. Koliko će vremena učenicima trebati za ovo? Pa, ja sam ovde dao neku vremensku dinamiku. Da odrade jedan Learning Apps, ja sam stavio maksimalno ovde, on će to odrade za 2 minuta, znamo ih kako klikiću, ali u suštini, evo, stavio sam maksimalno 10 minuta. Da slikaju primer uticaja čoveka na reljef, da izađu napolje, fotografišu, postave, ja sam stavio 30 minuta, mada će to odrade i brže, ali da kažemo 30, mada im to nije neko veliko opterećenje. Oni koriste mobilne telefone, idu napolje, slikaju, nađu nešto. Da pročitaju lekciju iz knjige, stavio sam 60 minuta, mada, pazite, to su 4 lekcije, da kažemo 4 nastavne jedinice. Znači, ja sad pravim izokrenutu učionicu za 4 nastavne jedinice. Kao neki mini projekat ili neku projektnu nastavu. Za da osmisle ova pitanja, opet sam stavio 20 minuta, mada oni
Mogu to naravno mnogo brže da odgledaju neki video klip, da kažemo i tu im treba 20 minuta i da napišu neki esej, da tu sam ostavio 60 minuta, mada je pitanje koliko im vremena treba. Kad sve ovo saberete, ovo je 200 minuta, što nije malo, pazite, ali je neophodno. Na ovakvim modelom, i ako učenik stvarno sve ovako radi, da kažem, neće on sigurno da iskoristi 200 minuta, iskoristit će mane, je vreme koje je potrebno i koje će učenicima ostaviti znanje iz ove oblasti, odnosno ove 4 nastavne jedinice, ostaće im zapamćeno. On bi na času imao 4 puta 45 minuta, to je 180 minuta. Ok, on ovako već ima 2 puta 45 minuta ove 2 nedelje, i plus ste mu vi dali još nekih 200 minuta. Međutim, računajte da je ovde i nešto što je domaći zadatak. Da su stalno učionice, vi bi im dali kući domaći. Znači, oni bi imali 180 minuta u te 2 nedelje i plus za te 2 nedelje bi imali neki domaći zadatak gde bi im isto trebalo određeni broj minuta, odnosno vremena. Tako da, vreme je slično. Ovde se misli na opterećenje učenika. Znači, ništa ih ne opterećujete mnogo više. Ono ko će ovde imati malo više opterećenja ste vi, da napravite sve ovo. Ali tu sada dolaze do izražaja vaša digitalna kompetencija, koliko ćete brzo uspeti sve ovo da napravite, koliko ste vešti u digitalu. I druga stvar koja je veoma bitna, zanemarujemo komunikacija s kolegama. Jer ako u školi imate još nekog kolegu koji predaje geografiju u tom razredu, pa vi napravite, dajte isti način rada. Vi napravite Learning Gaps vežbu, on neka pravi zadatak i esej, znači podelite način rada, ono što pravite, imaćete mnogo manje vremena. To možete i sa kolegama iz drugih škola, generalno u gradu ili svejedno. Pogotovo jednom kad napravite ovo, imate ga večito. I o tome smo pričali prethodnih 2, 3, 5, 10 godina prilikom stručnog usavršavanja, da je neophodno razvijati digitalnu kompetenciju. Onaj ko ovo, da kažemo, zna, njemu će naravno biti mnogo lakše. E sad, kad sve ovo imam, šta se inače dešava sad realno u školi? Šta ja kao nastavnik da radim? Znači, ono sam napravio, postavio sam ga, ne znam, u nedelju uveče, za početak te dvonedeljnog ciklusa, i sad šta se dešava u školi? U školi imamo prva grupa, u prvoj nedelji dolazi na nastavu, tamo smo stavili, da kažemo, ponedeljak i sreda, na nastavne jedinice koje su upisane u dnevnik kao čovek i reljef ili litosfera. Vi morate to da upišete tako. Druga grupa, ona te nedelje nije u školi, ali sledeće nedelje dolaze i vi upišete atmosfera i klimatski elementi. Generalno sad, to je ona sloboda i komunikacija sa direktorom, pomoćnikom, stručnim saradnikom, kako ćete sve to da upisujete. Ovi učenici nisu ovde, znači, druge nedelje, a ovi učenici nisu prve nedelje. Ovo nije dobar model rada ako ovako podelite, jer mi smatramo da ovi učenici koji su prve nedelje ovde, oni isto prođu lekciju čovek i reljef, ili to sve, ne znam, gledaju na Google, na RTS, Planeti ili već nešto šta kako zamišljamo, ili snimamo mi čas nas pa puštamo njima. Ok, sve su to metode gde se vi snalazite na ovaj ili na ovaj način. Ali, zanemarite to. Probajte da izađete iz tog operativnog plana, da ovde zamislite da je čovek i reljef, litosfera, ovamo atmosfera i klimatski elementi. Nego ovde su sve 4 nastavne jedinice. Ovde su sve 4 nastavne jedinice. Kad odete na čas, pričajte, radite, planirajte tih 45 minuta da radite sa sve 4 nastavne jedinice. Jeste, opet, morat ćete da pišete ovako, ali papir trpi sve, odnosno sad elektronski dnevnik. Šta to znači? Kako treba da radite sa učenicima na času? Pa na času, kada su oni tu, vi treba da razgovarate o svim temama. Znači, od 4 nastavne jedinice. Ne samo čovek i reljef. Spojite sve to. Nemojte sada da ulazite duboko u Bloomovu taksonomiju, da obrađujete detaljno na časovima. Tu radite motivaciju. Znači, tu radite neke sadržaje koji su, da kažemo, light, jer ovamo na Google učionici, odnosno online učionici, Teams, Moodle, svejedno gde, imate sadržaj, imate tamo dubinu, tamo će oni da uče, izučavaju, rešavaju, idu, nešto trude se rade. Ovde samo radite motivaciju, neke brainstorminge, razmišljajte, komunicirajte sa njima, znači, pokažite im ovde sam stavio neke slike, znači, postavite im pitanja koje su oni vama poslali na e-mail. Da kažemo, uzmite iz jedne grupe pitanja, postavite drugima da vidite da li mi je jasno, pa tako kontra, znači, to je ono što sam ja tamo u onoj online
formi postavio. Jednostavno, osmislite časove, tako da u toku 40 minuta se dotaknete svih ovih nastavnih jedinica. I vi sa njima imate light časove u učionici, to i jeste cilj. Nemojte sad u ovom kombinovanoj online nastavi da pritiskate, da tražite ono što bi inače tražili u offline nastavi. Zašto? Pa zato što nismo spremni, niste spremni, jer vi znate tačno lepo u offline nastavi šta ste sve učenicima ispričali, ispredavali, razvili, unapredili kod njih i onda to normalno tražite. Ovde nismo spremni i kad nismo spremni možda tražimo isto. Tražimo malo manje i sa njima imamo potpuno drugačiju komunikaciju. I to odradite u prvoj nedelji sa ovom grupom, u drugoj nedelji sa ovom grupom. Kako da ih ocenite? Pa jednostavno. Ocenite formativno, aktivnost na časovima u komunikaciji sa njima, koliko se angažuju, koliko se trude, koliko rade, ako nešto spojite u grupi ili u paru da nešto odrade, primetite to. Zatim, angažovanje na online učionici, vidjet ćete ko radi, ko je konstantan, ko je tu, ko se potrudi, ko na vreme, oni koji uopšte nisu predali zadatke online učionici, pitajte ih što, kako, ocenite ih tako formativno i naravno ocenite ih sumativno, da li ćete ocenu dati na onaj esej ili možda ćete vi da date neki test, sve jedno je. Da li ste sigurni da su oni sve ovo, da je ocena opravdava ovaj njihov način rada? U online nastavi to nikad nije moguće, to da znate. Ali je bitno da radite sa njima, da oni budu angažovani neko vreme. Ovaj model koji sam ja sada predstavio, siguran sam da postoji još puno tih modela kombinovanoj nastave, odnosno model kombinovane nastave da nudi različite didaktike časa. Ja sam ovde kroz izokrenutu učionicu postavio ovako. Ovo je potpuna promena ideje. Da li će učenici biti aktivni? Na vama je, na učenicima je i na roditeljima. Nije do sistema. Sistem daje mogućnost. Ispada da ja sad branim celokupan ovaj sistem, samo branim tezu da je moguće odraditi kvalitetnu nastavu i u formatu kombinovane nastave. Ovde ovo što sam ja predstavio je lep idealan slučaj, nalazit ćemo na puno problema. Te ovaj učenik nema pristup internetu, te nema uređaje, te ne može ovo, te je bio bolestan. U redu, to je sasvim u redu, dešavaju se takve stvari. Odradit ćete i neku Google Meet komunikaciju, Zoom ili već ne znam kako odradite, konsultacije neke. Tako da u suštini probajte da radite na ovaj način, da zanemarite standardan način rada. Offline, odnosno ono što smo radili u učionici, ne može da se preseli niti preslika u kombinovanoj nastavi. Moramo da napravimo potpuno drugačiji pogled na nastavu. Tako da, ovo je jedan od, i nadam se da vam ovo ima smisla. Ako ima, probajte da vidite, siguran sam da učenici neće biti oštećeni. I sve će zavisiti od njih. Imaće sav materijal za učenje, imaće razgovor i komunikaciju sa vama, imaće sve što treba, samo treba sami da uče i da rade. Mi ne možemo da budemo toliko krivi i odgovorni zašto od njih baš briga. Tako da u suštini način i model nije loš, loša je njegova implementacija. Eto toliko, pišite u komentarima da li imate neke zamerke na sve ovo, da li ja nešto nisam video, pišite vaše predloge, kako ste vi nešto realizovali. Jednostavno, to je način rada i nastavnik mora da prati razvoj svoje struke, razvoj digitalnih kompetencija, da se usavršava, jer za ovo niko nije od nas bio spreman. Ali oni koji su znali šta znači budućnost u obrazovanju, šta znači razvoj svoje struke, svoje napredovanje, njima ovo nije problem nikakav. I mnogi od vas ovo su radili i pre pandemije. Pozdrav i pišemo se dalje.